Oho, gde smo to mi? Sad smo zaključani ovdje. U stvari, prestani da se dereš. Izgleda da ovdje ima nešto jako zanimljivo. Mari, šta radiš? Pokušavam da otvorim ove kutije. Baš me zanima šta je unutra. Vidi, tamo ima još nešto. Verovatno u toj kutiji ključ. Ne, neću ulaziti tamo. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Prokletstvo, ja ću morati da vadim taj ključ. Jo, tamo je nešto mokro. Verovatno obična voda. Smiri se. U redu. To nije ključ. To je ribica. Vidi kakva lepotica. Bolje da je vratim u vodu. Evo ključa. Da, to je on. Mari, šta si stala? Pođi sa mnom. Sa crvenim ključem trebalo bi da otvorim crveni sef. Da vidimo. Šta? Tu je dinamit. Dinamit? Užas. Šta da radimo? Imam jednu ideju. Nadam se da sam ponela rezač žice sa sobom. Da, ja sam. Mari, hoćeš li preseći žicu? Hajde, bolje ti. U redu, pokušat ću. Nadam se da neću eksplodirati zajedno sa ovim dinamitom. Mislim da treba preseći žutu žicu. Uspelo je. Ne, ništa nije uspelo. Ali sad će mi biti potrebna tvoja četka. Oho, dobra ideja. A daj i meni. Ne. Znaš šta? Imaš važnije posla. Idi uzmi sljedeći ključ. Jo, jaka sam. Mogu ja to? Pitam se šta je to? To je samo gumeni meda. Uzgred baš je ukusan. Ali moram što pre da pronađem ključ. Evo ga. Jo, ne želim da ga ispustim. Evo mi je, otvori sef. Kako da ne? Otvare ti. Onaj. Dobro. Da vidimo. Jo. To je nešto sitno. Joj. Sad mi je svo lice u šljokicama. Super. Mogu se lepo našminkati. Šta će ti šminka? Bolje potraži sljedeći ključ. Idemo. Nadam se da unutra nema ničeg strašnog. Pitam se šta se tamo kreće? Možda dinosaurus? Ili krokodil? Ne, preveliki su. Hajde da vidimo šta je to. Oho, nikad nisam vidjela pravog kameleona. Tako je sladak. U redu, neka se odmara. Meni treba ključ. Evo ga. Vreme je da otvorimo zeleni sef. Pitam se šta je to? Pištolj sa parama? Kako se koristi? Wow, koliko novca ima. I sve to je za mene. Biću najbogatije devojka na svetu. Super. Mari, vrati mi moje pare. A ti idi uzmi sljedeći ključ. Až tako malo vidim. Vidim sve. Jo, morat ću da vadim ključ ne gledajući. Unutra je nešto prijatno na dodir. Liči na kinetički pesak. Da. A evo ključa. Otvorit ću plavi sef. Pitam se šta će se desiti ako povučem za ovo. Wow, ovaj konopac izaziva gomilu obriza. Povuci još, to je baš cool. Ja sam prava kraljica svih obriza.
Izgleda da se pojavio novi ključ. Moram ga izvaditi. Pitam se šta je to? Fuj, to su crvi. Treba brže izvaditi ključ i više nikad ne dirati to. Jao, fuj, povratit ću. Marie, spasi me. Dobro je, sve se samo rešilo. Dobro je što sam dobila divan roza sef. Šta je tamo? Jao, roze pena. Ma daj, to je zabavno. Da, jer mogu raditi ovako. Cool. Marie, sad je tvoj red da vadiš ključ. Nakon crve mi je jako strašno da stavljam tamo ruke. Fuj, to je opet nešto gadno. Ali moraš da izvadiš ključ. Ja sam mu izdržala crve, znači da možeš i ti izdržati to. Šta je tamo? To je oko. Da, to je oko. Gumeno i vrlo ukusno. Šta ti je? To je samo bombona. Nastavi da tražiš ključ. Evo ga. Pa, vreme za plavi sef. Mia, želim da ti poklonim priliku da klikneš ovo dugme. Gotovo. Jao. Odvratno. Dobro, što sam ja pritisla dugme. Inače bih ja bila na tvom mestu. Pa dobro, ja idem po sljedeći ključ. Što je to? Fuj, kosa, odvratno. O, šta sam ja kriva? Nisam namerno. I gde već taj glupi ključ? Evo ga. Došlo je vreme da otvorimo najtamniji od svih sefova. Ej, šta čekaš? Hajde, otvori ga. Oho, ispostavilo se da se baš u njemu nalazi slatkiš. Posluži se. Hvala. Prelepo. Da, to je mnogo lepo. Mia, mogla si još da mi daš? Ja, izvini, to je bilo previše ukusno. Možda će i u sljedećem sefu biti nešto ukusno. Prvo moram naći ključ. Fuj, tamo je nešto ljigavo. Liči na sirova jaja. Ali ipak sam našla ključ. Da vidimo šta je u žutom sefu. Mia, hoćeš da ga otvoriš? Naravno da hoćeš, ali ne dozvoljavam ti. Skloni se. Tamo je sigurno nešto dobro. Jao, to je perje. Da, bila si u pravu. To je mnogo smiješno, ali ličiš na kokošku. Prestani da se smiješ. Bolje pronađi posljednji ključ. Kako god kažeš, Koko. U redu, posljednji zadatak. Šta je tamo? To su larve. Treba brzo pronaći ključ. Skoro sam se nasvestila od straha. Nadam se da je u tom sefu nešto cool. Jadna. Da vidimo. To je naš ključ slobode. Vidi. Da, prošli smo izazov. Odlazimo odavde. Bilo je super, ali moramo da idemo. Da, ćao svima. Dakle, prvo ću da ofarbam svoju kuću u roze boju. Ali moram se presvući. Da, tako je mnogo bolje. Koju nijansu da izaberem? Neka bude svetlo roze. O da, ova boja savršeno odgovara za krov. O da, divno. Baš sam zadovoljna rezultatom. Ali to još nije sve. Vreme je da dodam još par detalja. Uzet ću šablon usana, malo ruža i šljokica. Kako lepo. Mnogo mi se sviđa.
kako izgledam? Da li mi je frizura u redu? A? O, da, ja sam kao i uvek prava lepotica. Ovi pufnasti oblaci su mi dali ideju kako da ukrasim moj divni krov. Obložit ću ga istim kakvim oblacima, samo roze. A još ću dodati roze balone i moju sliku. O, super! Wednesday, kako ti se sviđa moja kuća? Previše roze. Vreme je da i ja dodam malo vatre u dizajn svoje kuće. Tako je. A mamice, kakav užas! Wednesday, jesi li u redu? Da, savršeno, kao i uvek. Sada, kada je kuća ofarbana u crnu boju, vreme je da unesem nekoliko zastrašujućih detalja. Zombi, naređujem ti, ustani iz mrtvih i pomozi mi da ukrasim dvorac. Zdravo, gospodarice, razumeo sam vas. Vašem dvorcu nedostaju lanci i kosti. Obožavam kosti. A od ovog ću da napravim rešetku na prozorima. Zombi je super. A poklopac kovčega ću koristiti kao šablon. Tako je. Gledajte šta sam napravio. To ću staviti na krov. Zombi je odličan majstor. I tu ću staviti par koščica. Kako si, prijatelju? Jesi zaboravio glavu? Gospođice Wednesday, ja sam završio. Nije loše. Evo obećane plate. Zaslužio si je. Izvoli. Hvala, gospodarice. Laku noć. Dakle, Vrano, zauzmi krov i čuvaj moj dvorac. Da. Pažnja, pažnja, hitne vesti. Imamo nove komšije. Zdravo, ja sam Barbie, drago mi je. Njen novi dvorac osvetljava naš kraj. Nećete verovati, ali najmračniji i najužasnije mesto se nalazi skroz pored. To je dvorac Wednesday. Trenutak. Wednesday, treba nam osmeh za naše gledaoce. Sklonite kameru. Snimanje je zabranjeno. Marš odavde! A vreme je da sredim svoje dvorište. Dakle, počinjam. Ovom drvetu neće smetati nova frizura u obliku srca. Da. Kako slatko. Rasti veliko, a ja ću da te zalivam da se pojavi više cvijeće. Odlično. Ispalo je divno, zadovoljna sam. Hoću još da napravim stazu. Šta se tamo dešava? Moja glava. Evo moja staza od kamenja. Gotovo je. Sada mogu da obučem omiljnu haljinu i malo da se odmorim na travnjaku sa koktelom u ruci. Da, savršeno. Šta kažeš, Wednesday? Kako je sve preslatko, povratit ću. U mom dvorištu neće biti nikakvog cveća i slatkih srca. Ne postoje ništa bolje od grobova mojih omiljenih heroja. Jer za mene su oni živi večno. O da. Još par spomenika i to je to. I naravno, treba mi crveni tepih. I lobanje za atmosferu. Eto. Ovo dvorište je baš u mom stilu. Strašno lepo. Pitam se šta radi Wednesday tamo, jeli? Sad ću da vidim. Nije lepo posmatrati nekoga. Moj dvorac je pun duhova. U njemu nema mesta za strance. Šah i mat stvar. Ma daj, nemoj da se ljutiš.
Šta kažeš na novu pločicu za kuću, jeli? Šahovska tabla će baš odgovarati. Kao i ova jeziva slika sa paučinom. I naravno treba mi što više slepih miševa i paukova. O, da. Osim toga ću staviti crne police za moju zastrašujuću kolekciju. Evo je. O, da. Obožavam svaku figuricu. Hvala, prijatelju. Ali tvoja ruža mi nije potrebna. Ti mi se sviđaš mnogo više. Jer od tvojih kostiju mogu napraviti odličan stol. A grudi ću koristiti kao lampu. O, da, super. A još ću napraviti ćoše za stvar. On će biti oduševljen kada vidi. Stvar, pogledaj, to je tvoja nova garderoba. Jel ti se sviđa? O, a vidim da si oduševljen. O, da, ti si pravi maneken. Lepo ti stoji. Usput, potrebna mi je tvoja pomoć. Ne boj se, to neće boleti. Hoću da stavim tvoje otiske na mojim zidovima. Da, tako je. Ispalo je lepo, hvala. Kakva lepa paučina. Treba je okačiti po svim zidovima. A ja sam oduševljena. Šta se tamo dešava? Kakve čudne komšije imam. Mislim da je vreme da ukrasim zidove. Samo pogledajte kakva slatka srca. Dodat ću još osvetljenje, a na pod ću staviti ovaj lep roze tepih. O, da, ovdje je baš prijatno. A još ću da napravim sto za moju šminku. Pogledajte koliko kozmetike imam. Ja obožavam da se šminkam. I sve je naravno roze. Sad ću sve lepo poređati na stolu. A još sam okačila ogledalo da se divim svom odrazu. A na ovim divnim policama ću staviti različite ukrase. I naravno da ću staviti moju omiljenu sliku i krunu. O, kako mi dobro stoji. Super! Mnogo mi se sviđa. A vreme je da zapalim selfie u svojoj novoj kući. Jao, šta je to? Fuj, kako odvratno. Pozivnica na žurku od Barbie. Dobro, doći ću. U goste se uvek dolazi sa poklonima. Ja ću joj doneti moje jelo. Žele oči u sos od jagoda. Nadam se da će se joj dopasti to. Oj, sama bih to rado pojela. Hej, društvo. Fuj, odvratno. Hej, jeste gladni? Kako odvratno? Dobro, probat ću. Hvala, Wednesday. Oho! To je veoma ukusno, a nisam očekivala. Hoćeš čaj? Izvoli, sad ću da ti sipam. Šta je to? Gotovo, možeš da piješ. Da li ona zna da su čaše prazne? Pa dobro, pravit ću se da pijem. Fantastično. Da, veoma ukusno. Hvala, Barbie. A sada Sophie, osme. Žurka je baš super. Hvala što ste došli. Pažnja, sad će mala Emma pokazati jelo koje želi. Wow, želi tortu, to je sjajno. Hajde što pre da počnemo. I još uvek nisam smislila kako da je ukrasim. Tačno, došla mi je sjajna ideja. Napravit ću tortu u obliku dvorca. A bit će nevjerovatno cool. Tako je. Sklonit ću višak i gotovo. Bravo. Uzmi roze fil. Hvala, bako. Tačno, moram ga naneti na tortu. Sad ću to uraditi. Wow, kako lepo ispada.
Sad je to roze dvorac. Treba napraviti lepe kule od korneta. Stavit ću još lepu plavu glazuru, tako će biti još lepše. Odlično. A sada treba posuti sve šarenim konfetama. O, lepota. Sada stavljam kule na tortu. Zatim treba dodati malo čokolade. Odlično. I ukrasit ću sve malim marshmallowom. Lepota. Ostalo je staviti roze zastavu. To je to. Bravo, Enid. Ali ja sam smislila nešto dobro. Treba mi čokolada. Puno čokolade. Sad ću sve to rastopiti. Da bi stvari išli brže, koristit ću brener. O da, čokolada se rastopila za tren. Sipat ću je na tortu. A sad ću ukrasiti sve štapićima Kit Kat. Stavit ću ih okolo. Idealno. Samo je ostalo da lepo rasporedim jagode. I na kraju crvena traka. Ovako. Da, moja torta je gotova. Wow, bako, ovo izgleda sjajno. Stani, sad ću vam pokazati zaista dobru tortu. Trebam naneti crnu kremu na tortu. Odlično mi ide. Stvar, treba mi kalup. Hvala. Znao si da mi trebaju baš lobanje. Sad ću staviti u kalup tečni marshmallow i sad čekati da se sve stegne. Gotovo. Mogu izvući bele lobanje. Ukrasit ću svoju tortu. Ostalo samo da ofarbam lobanje u zlatno. O, savršeno. Sada posljednji sastojak. Sirup od jagoda. Ja ga obožavam jer podsjeća na krv. Sipat ću malo više sirupa. Gotovo. Može se probati. Prijatno. Wow, ove torte izgledaju tako zanimljivo. Najviše želim da probam ovu kulu. Tako je ukusna. Enid, svaka ti čast. O, a šta je baka spremila za mene? Da vidim. Izgleda baš dobro. Skinut ću traku i brzo probati Kit Kat. Wow, baš je lep. Opa, tu su moje omiljene jagode. Bako, ti odlično kuvaš. O, što je to ovdje? Wednesday me opet pokušava uplašiti. Dobro, moram probati njenu crnu tortu. O, ove lobanje su baš ukusne. Hoću još. I torta je ekstra. Koga da izaberem? Da, Wednesday je pobedila. To, znala sam da sam najbolja. Pitam se šta sada želimo? O, to pizza. Super. Hajde da počnemo. Čekajte, ko to tako lupa? Jao, Enid, prestani. Prestani da tučeš testo, niti ništa uradilo. Hajde da ti pokažem kako treba razvući testo. Treba ti 2 oplagije. Bako. Još par udaraca i gotovo. Eto, vidite? Da, super, ali ja ću smisliti nešto drugo. O, znam. Napravit ću testo za picu od žvake. To je genijalno. Kako sam pametna? Samo treba doneti svu hubabubu koju imam, a zatim razvući testo uz pomoć specijalnog vozila. Da, gotovo. Moja slatka pizza je spremna. Bako, kako ti se čini? Da, znala sam da će ti se svidjeti. A ja moram staviti punjenje na testo. Prvo paradajz sos. A zatim mnogo sira. Odlično. A sad ću uzeti, šta je ovo, pepperoni? Ne, ja ću iseckati tikvicu. Da, tako je mnogo bolje. Bolje od vaše kobasice. I naravno treba moj omiljeni paradajz. I obavezno ću dodati brokoli. Idem do rerne. Nadam se da će ta pizza izgoreti. A ja ću nastaviti da spremam svoju mračnu picu. Stvar, treba mi pomoć. Možeš mi doneti još jedan komad? Hvala. Sada
Stavljam punjenje. Prvo peperoni. I malo crvene paprike. O da, idealno. Ostaje samo da napravim duge crne šape. To je to. Moja pizza pauk je gotova. Ali prvo je moram lepo ispeći. Napišite u komentarima kako biste nazvali ovog pauka. Mislim da mu odgovara ime Karl ili Dan. Hej, bak, ovdje smo. Jao, za malo da omašim sto. O, Wednesday opet napravila neko čudovište. Enid, a zašto tvoja pizza još nije gotova, a? Još uvijek nisam smislila punjenja. Iako znaš, došla mi je sjajna ideja. Ovo je pizza od žvake, zato ću staviti na nju sve slatko što mala Emma voli. Sigurno će joj se dopasti marshmallow i male žele bombone. O da, lepota. Ostalo je dodati što više roze konfeta i to je to. Gotovo? Veoma originalno. Wow! Jao, kakav strašan pauk! Valjda nije pravi. Dobro, sad ću ga probati. O, zanimljivo. A šta je ovo? O, ne! Kako ljuto! Ne, ovu picu sigurno neću jesti. Wednesday, ti me uopšte nisi zadovoljila. A šta je ovo? Samo povrće i testo? Bako, ovo nije čak ni pizza. Strašno. A šta je Enid napravila? Wow, kakva lepota! Izgleda super! O, je li to žvaka? Cool! Enid, ti si najbolja! Znala sam da ćeš napraviti najlepšu picu. Dakle, pobedila je Enid. Wow, stvarno? Ovo je tako neočekivano. Šta li je sada smislila Emma? Opa, koktel. Zanimljiv izbor. Moramo što pre početi da spremamo pre nego što ona još više ogladni. Meni je već došla jedna mračna ideja. Treba će mi moj kotao i knjiga čarolija. Sad ću pročitati čaroliju za najbolji koktel na svetu. Da, Emi će se sigurno dopasti. Moram staviti sve te sastojke. Malo ljubičaste fante. Odvratnu sluz iz nosa ljubičastog čudovišta. I ovu žabu. Dok se moj koktel sprema, ja ću ukrasiti čašu. Treba će mi crveni kiseli sirup i zlokobne konfete. Zatim sipam koktel u čašu. Stvar, treba mi šlag. Hvala. Napravit ću kapicu od šlaga i ukrasiti sve žele bombonama. Nije mi dovoljno slepih miševa. Dodat ću još žele oči. Obožavam ih. Sipat ću malo kiselog džema, staviti slamčicu i to je to. A Wednesday, jesi li normalna? Eni se to sigurno neće dopasti. Sad ću ti pokazati šta ona voli. Samo treba staviti što više svežeg povrća. O da, ostaje to sve promešati. Pogledajte kakva lepa boja. Ali ovdje nešto nedostaje. O, tačno. Moram dodati malo iseckanog povrća da bude još i hranljivo. Dakle, šargarepa, paradajz, krastavac. I ukrasit ću sve zelenilom. Enid, hoćeš da probaš? Miriše užasno. Moram što pre da spremim lep koktel za svoju sestru. Hoću da dodam ukusne kisele bombone. Sklonit ću ovaj krug i sve sipati u čašu. Gotovo. Ja moram probati. Ovo je jako kiselo. Tačno. Treba mi led. Bio je u frižideru. Evo ga. Pogledajte, ovo je led u obliku srca. Baš slatko. Stavit ću sve na dasku i izmrviti. Pazite sad. I ja. Jao, pazi. Gotovo. A sada sipam to u čašu. Zatim dodajem moju omiljenu žutu fantu. Jao, koju ne mogu da otvorim. Hajde. Otvori se, molim te. A
A šta ako te dobro potresem? To je loša ideja, draga. Zašto? Jao! O ne, sva sam mokra. Dobro, ništa strašno, sa mnom je sve u redu. Samo treba da sipam ostalu fantu u čašu. Odlično. A sad ću dodati malo plavog soka. Dakle, treba se zaštititi. Da, tako je mnogo bolje. Otvaram. I sipam u čašu. Divno. Sada treba sve ukrasiti kiselim džemom i bombonama njort. Ubacujem slamčicu i to je to. Ema, probaj. Zaista, već mogu. Hoću da počnem od... dobro, neka bude ovaj koktel. Ne plašim se tebe. Sad ću probati letećeg miša. Baš je lep. A kakav je sam koktel? Opa, to je jako ukusno. Ovo će skloniti fuj. Dakle, probat ću drugi koktel. Šta? To je povrće, ozbiljno? Mrzim povrće. Hoću brzo nešto da popijem. O, da. Sestra je sigurno napravila nešto ukusno. Wow, Enid je definitivno pobedila, to je sigurno. Ja? Da. Znala sam da ću napraviti najbolji koktel.